Ovde smo se danas okupili da bi isterali pravdu za našeg trenera Luneta. Milun Milenković Lune je bio moj trener kickboks kluba Koska Mitrovica. Mi smo se danas ovde okupili u ovom velikom broju da podržimo našeg trenera Luneta. I ovo će se održavati sve dok se Lune ne oslobodi. Lune je od mene napravio svetskog prvaka. Da nije bilo njega, ja ne bih postala svetski prvak, tako da ja sam dužna da ovde sedim sve dok njega ne oslobode.